Стварите твое. Узвратиш. Слушай, стар можеш да покажеш там у твоим односима. Са мном не. Стар ću ja da pokažem kad bude trebalo. U odnosima. Ja tamo kažem najnormalnije neko osnovno, ali dobro. Da. Ko je to rako da ste u Radovici? Da li moje... Šta se sad više spaža i sad radila... Ti! Sad, ako sam otvorila oče... Znači, on je tebi napao zbog mene sad. Šta? To sam rekla... Vidi... Znači, u kratkim crtama, da sad ona je čula zato što ja pričam. Pre 20 dana... Mi pričamo o njima dvoma, Nikica, ja i on u babu. Gori, oni šetaju, dolaze.